Šta vidite ovdje? Lica ili vazu? Vidite sad o čemu se ovdje radi. Šta je poenta ovog? Naravno da ćete vidjeti i vazu, ali obratite pažnju na jednu skrivenu zakonitost. Ne možete vidjeti ni jedno i drugo istovremeno nikad. Vidiš ili samo jedno ili samo drugo, ali nam se čini da vidimo jedno i drugo istovremeno, zato što je memorija zapamtila šta smo vidjeli pre pola sekunde i sukcesija je brzo, ide bitrate, kako bih rekao, brzo se smenjuje. I sad vidite, šta nam to kazuje? To nam kazuje da svest funkcioniše po jasnom modelu, a to je da se može generisati samo jedan aspekt. Ako ste gledali predavanje gde sam objasnio efekat blizanaca kod elektrona, to vam je to. Znači, vi uvek možete svest da se odredi za jednu opciju. Ne može kad su u suprotnosti nikada da sagleda obe. To je vrlo važna zakonitost. Jer sadašnji trenutak, to je fokus svesti, generiše uvek samo jedan aspekt, nikada dva. Svi vidite jasno dve slike. Vidite muzičara i jednog sa strane, a vidite i babu i dedu. Opet ne možete da vidite istovremeno. Razumete? Nijedna stvar, to želim dalje da vam kažem, sama po sebi nema značenje. Svaka stvar ima značenje, dobija značenje samo kad je u odnosu na neku drugu, odnosno kad je stavljena u neki kontekst. Dakle, mrak ne bi postojao bez svetla, odnosno svetlo bez mraka, levo ne bi postojalo da nema desno, gore ne bi postojalo da nema dole, toplo ne bi bilo ništa da ne postoji hladno i tako dalje. To ste razumeli, razumeo i Heraklit u 5. 6. veku pre nove ere kad je živeo. I on je rekao, za pravdu ne bi znali da nije nepravde. Bolest čini da nam je zdravlje prijatno i dobro, glad, sitost, zamor, odmor, najlepši majmun ružan je kad se poredi s ljudskim rodom, morska voda je najčistija i najprljavija, za ribe pitka je i životodavna, a za ljude nepitka i pogubna. Sad bi neko rekao, a kakva je voda? Ne možete da kažete kakva, nema istine. Evo, na primjer, zamislite sami da vam se desi ovakva neprijatna situacija. Izlazite iz stana, vidite da je hodnik prepun stvari koje je vaš komšija izbacio, puno nekog nameštaja, vi pokušavate da se provučete, pocepate haljinu ili kaput, nije bitno, pritom lift ne radi jer ga je on pokvario ili neko drugi, krenete stepeništem, onda po stepeništu prosuta neka lepljiva tečnost, vi se uflekate. Da li vi imate razlog da se ljutite jer ćete reći ovo su realno neprijatne stvari? Reći ćemo svi naravno da imamo, to su realno i on je čovek kriv što je to uradio. Međutim, sad uzmemo drugu opciju. Sve to isto vam se dešava, ali 10 minuta pre toga saznate da ste izgubili posao, da vam je ubijen automobil i da vam je nastradao rođeni brat. Ne daj Bože. Koliki bi značaj imalo u sve ovo posle? Nikakav. A šta to znači? Zar te stvari same po sebi nemaju značaj? Kako sad odjedanput nemaju? Zato što je veća nesreća zasednila manja, ali tako? Slično nam se dešava sa vremenskom distancom, recimo kad nam se nešto strašno loše dešava. Kad smo u tom vremenu, kad nam se to dešava, mi imamo osjećaj da je to stvarno nešto čega vredi brinuti i tako dalje. Međutim, kada to prođe, recimo godine, nekad samo mesec dana, a nekad godine, mi to gledamo kao, još sam se ja nervirao zbog onake gluposti. Čekaj, pitanje je sledeće. Da li ta stvar po kojoj si se tada nervirao je tada zaista ima sama po sebi nezavisno značenje koje ima moć da te iznervira i da te unesreći? Jer kako to, ako se samo distanciraš malo, odmah nema više značenja. To nešto nije u redu. Ljudi to previđaju šta je poenta toga. Prirodu stvarnosti ne čini sam ugao gledanja, nego šta čini? Tumačenje. Tumačenje definiše stvarnost. Mi tumačimo neutralni podatak, signal, na primjer, neki. Evo, na primjer, zvuk. Neko te dozove imenom. Kaže, Nevena. Nevena se okrene u redu. A zašto se ona okrenula? Zato što je protumačila zvuk, to su oscilacije, znate, i sami frekvencije i tako dalje, treptaj vazduha, kako nazivaju zvuk, ali neko je transformisao to i rekao šta taj zvuk znači.
u njoj. Što bi se ona okrenula onda na taj sklop zvuka? Ona se okrenula jer njen algoritam nekoj kaže, aha, to znači da si to Nevena, ti si to, znači ti se okreni. Znači, ako nemamo tumača, signal ne znači ništa. Ako ja gledam drvo i nikad nisam vidio drvo u životu ili, ne znam, mačku, psa, nikakve veze nema što ga ja vidim, ja nemam pojma šta gledam. Ako kokoška gleda sportski prenos, ona može da vidi ovako sve, ali ona nema pojma šta gleda i šta je to. I neće ni da navija, ne se uzbuđuje ništa. Razumete? Znači, nije bitno šta vidimo, nego ko tumači i kako tumači ono, a to radi svest. Individualna svest tumači taj podatak. I kada se taj podatak protumači, dobijamo informaciju. Često ljudi tako, u komentarima vežbaju svoju duhovitost na meni, pa onda kažu, nisam vidio da auto me udario od pozadi, kako sam ga ja generisao? Pa ne, ček, polako. Ko je to ja? To nije vaša persona, vi ste se pogrešno identifikovali s vašom personom, s vašim umom, pa ako um nije registrovan, nema pojma šta je iza njega, to znači, nema veze sa mnom. Ne, vaša svest je generisala to, ne vaš um. Niko nema pravo da sudi, što kaže Isus. Kaže, ne sudite. Kako ne sudite? Kako da postoji pravda onda u svetu? Kazat će mnogi mudraci. Pa ne, on je bio u pravu. Ne možete da sudite, jer sve što gledate, gledate subjektivno i ne vidite istinu. A to je druga priča, o tome ćemo pričati na posebno predavanje. Individualna svest tumači na osnovu svog algoritma. To je Rorschachov test svuda. Umetnost vam je najbolji primer. Ja vam pustim muziku ili pogledate sliku ili umetničko delo. Na jednog će da deluje ovako, na drugo će da deluje potpuno drugačije, na trećeg potpuno... Čak recimo ako je muzika, sam kompozitor je potpuno imao recimo treću neku ideju ili emotivnu senzaciju, emociju. Pa šta je u muzici onda? Da li shvatate šta hoću da kažem? U muzici, kao i u bilo kom umetničkom delu, ono samo ne nosi ništa, sem onoga što sami u njega ne ugradite. Ananda Vardhani, to je jedan indijski pesnik iz 9. veka nove ere, koji je rekao ovo: poeziju ne čini samo ono što je izrečeno, nego i ono što nije izrečeno. Neizrečeno čini pravu dušu poezije, jer se u njoj nalazi skrivena lepota. Kao što prava lepota čoveka nije u njegovom fizičkom izgledu, nego ono što se ne vidi. Ovo je velika istina za umetnost. Umetničko delo je dobro koliko je dobar taj koga interpretira, koga tumači. A to je naša individualna svest. Ima ljudi koji možete da pustite najbolju muziku ili da pokažete najbolju sliku, on će da gleda kao ona kokoška fudbalsku utakmicu, ne vredi. I posle kažete, nije umetničko delo dobro. Ne, umetničko delo nema veze s tim, to je Rorschachova mrlja. Heraklit zato divno kaže: oči i uši su ljudima rđavi svedoci ako imaju varvarske duše. Pazite kako genijalnu misao je rekao, suštinu je sublimirao. Imamo i izreke, Solomon isto kaže: ohole oči i nadmeno srce svetiljka su zlih, to je greh. Ali meni se sviđa Heraklitova, ovo je genijalna stvar. Oči i uši su ljudima rđavi svedoci. Znači, naći ćemo mi u činjenicama koje smo videli vrlo lep dokaz da smo u pravu, da dokažemo ono što imamo u sebi. Razumete? Zato je zaključak: lepota je u svesti posmatrača. Gubimo iz vida da je istina samo činjenica u koju želimo da verujemo.